007, javlja se na dužnost. Opa! Stigo Novi Zagor. Jeli pederu, kad ćeš ti da nađeš devojku? 317, prijem. Tanja, pređemo na trojku. Evo ga ovaj tvoj derb. Žene su čudesne biće. Majstore, mi žurimo, ali možemo malo brže. Samo pazite da me ne isfalkate sediš. Nećemo. Šta on to radi? Brate, lovaka luđerica. Ne bre, železnik. Šta vam je ovo? To je balans stakla. Ovaj se blamira pred ribama kao i ti. Molim? A sviđa ti se priznaj. Si ti bili normalna? Gospođo, moramo da sačekamo da vam muž uđe u gepek. Koga jebe, on mi ovo i napravio, polazi bre! Ljudi, Furija iza! Deda, molim te, vozi. Crveno je. Ma koja je crveno, ta reklama, vozi tamo, otevi su mi dete. Tik, tak, tik, tak. Majstore, pomogu na stadion! Time bre, budalo pijena! A nisam pijan, čekao! Vozi, vozi! Basta, Eneflius! Vozi! Šta se dešava? Pređi nazad! Kad si kao ninja! Koči sico! Božan krov! Ujebote!